Dobar dan, poštovani gledaoci. U posjeti smo košarkaškom klubu Crvena zvezda, euroligašu sa ovih prostora i prvaku ABA ligi. A razgovarat ćemo sa prvim čovjekom, gospodinom Nebojšom Čovićem. Gospodine Čović, hvala vam na gostoprimstvu. Hvala i vama na interesovanju i dobrodošli. Evo, hvala vam puno, a krenut ćemo od najaktuelnijeg. Sportski direktor Partizana Zoran Savić u nedavnoj izjavi je rekao da samo u ABA ligi jedan klub ima drugi tim. Pa, šta da vam kažem, ta zabava je trajala preko godinu dana. I mi smo zato i tužili ABA ligu. Na jedan pravi način smo dobili ABA ligu na sudu u oba ta dva sudska spora, jer smo sve bili u pravu. To je naravno rešeno tim vansudskim poravnanjem, gde je u tim rešenjima napisano da se poravnavamo zato što je druga strana je ABA liga, preduzela sve ono što je tražila prva strana, u ovom slučaju KK Crvena zvezda prva strana. Znate, kada nemaju rezultat neki klubovi koji očekuju da rezultat sam pada od sebe, onda se pribegne takvim čaršijskim pričama i neistinama, a naš region je onako zgodan i strastven u raznoraznim neistinama i manipulacijama u mnogim oblastima, a naročito kada uzmete sport. Prema tome, ja nisam uopšte ni prepoznao Crvenu zvezdu, a tek po najmanje FMP u onome što je Savić izjavio. Na kraju krajeva, ono što su uradili Crvena zvezda i FMP se zove franšiza, gdje je Crvena zvezda bila u predstečajnom postupku i nikada ta dva kluba nisu bila jedan klub i uradili smo sve u skladu sa zakonom, prošli sud, prošli sve poverioce koji su imali pravo na sudu. Tu je bilo nekoliko tih sudskih seansi, da ih tako nazovem, da se izjasne. Prošli Košarkaški savez Srbije sa njegovim odlukama, prošli Ministarstvo Republike Srbije za omladinu i sport. Znači, ja ne mogu više da objašnjavam čarši, a i ljudima koji očigledno nisu ni stručni, ni kompetentni, ali zato imaju neke svoje megafone koji truju javnost, koji se, eto, čak nazivaju neki i novinari. Ja sam više u toj njegovoj izjavi prepoznao nešto drugo što se dogodilo, a to je budućnost i studentski centar Derbi, jer mislim da je Savić rekao da se plasirao iz druge lige u prvu ligu, ako je i na to mislio. Ja ne volim obično kada pričate o takvim stvarima da ne budete konkretni, da ne navedete imena i prezimena, nazive, jer ako to tako radite, onda stvarate prostor za mistifikacije i manipulacije, što se zapravo dogodilo. Jer mnogi, nažalost, u Srbiji i u regionu, a možda malo i šire, pokušavaju neprekidno da žive na sukobu dve boje. Mi imamo crvenu i belu, oni crnu i belu, znači sukobu te crvene i crne boje. Ja ne vidim da je to sport. Mi treba da budemo rivali na terenu, a ne rivali van terena, ne primenjujući nešto što je primenjeno poslednjih godina i da je moja porodica prošla bez ikakve zaštite. Da vam neko, na pravdi Boga, vređa suprugu, da vam vređa porodicu, da vam pljuje po sinu najodvratnije stvari, kao da nemaju svoje porodice, kao da nemaju svoju decu. A zapravo, kad ih malo bolje izanalizirate, vidite zapravo ko su, šta su. Znate, ovo su vremena da je mnogi nestručni postaju na vrlo neobičan način stručni. Tako da se to događa, nažalost, i u sportu. Sad, ostale stvari što je pričao Savić vezane za menadžere, jednim delom mislim da je, ili dobrim delom mislim da je u pravu, jer menadžeri su zagospodarili košarku. Niti ja, niti bilo koji moj član porodice, a ja imam još tri brata, oni se nisu ni bavili sportom, nikad se nismo bavili menadžerskim poslom. Znači, kada nekoga kritikujete, uvek morate pođete od sebe. A svašta se događalo i svašta se događa kad su menadžeri u pitanju. Evo ovi sad najnoviji prelazni rokovi. Mislim da je i reprezentacija Srbije, i tu, ako ništa drugo, i postoji jedan promil
uticaja bila izložena velikim pritiscima i uznemiravanjima, kad to kažem, mislim, na igrače, da pređe u ovaj ili onaj klub. Ali time treba se bave oni koji sede u Košarkaškom savezu Srbije, koji se, nažalost, nisu oglasili ni do dana današnjeg da objasne zašto se dogodio ogroman neuspeh. Znate, ako je država za te sve akcije dala preko 6 miliona evra, vi ste imali sve. Imali ste igrače najbolje, bar tako se piše, imali ste 3 MVP-a, nismo mogli da živimo svaki dan u javnosti, na čemu sam ja i zahvalan i srećan zbog tih momaka, jer 2 momka od njih su prošla kroz sistem i FMP-a i Crvene zvezde, a to je Teodosić, on kroz FMP, a Mićić je prošao delimično FMP i Crvenu zvezdu. I nemam nikakvu sujetu u svemu tome, ali imali ste najbolje trenere. Nije normalno sve to što se dogodilo i ja mislim da mi treba da poučimo veliko iskustvo iz svega toga. Inače, pravo da vam kažem, naša košarka u Srbiji je na velikoj silaznoj putanji. Da li to neko hoće da prizna ili ne, ne znam, ali to je realnost. U sportu ne možete ništa da krijete, kao što u sportu nema minulog rada. Ne možete da živite od ne znam kakve prošlosti. Prošlost vam priznajemo, ali sad je novo vreme, dajte da vidimo gde smo sad i gde su rezultati. I isto tako, znam da se to u javnosti zamera, kada ja prokomentarišem neku od naših legendi, a svi ti igrači su bili na neki način i moji igrači u svoje vremeno, dok sam bio predsednik Košarkaškog saveza one male Jugoslavije, skraćene. Mi smo se izborili, zahvaljujući pokojnom Bori Stankoviću i pokojnom profesoru Šaperu, da ipak 95. godine odemo na kvalifikacije. I svi ovi igrači, sad, eto, i Zoran Savić su bili moji i znam šta sam s njima i koje probleme prošao. Pa uvek se u javnosti zamera kada nešto prokomentarišete ili zamerite legendama. Znate, oni treba budu aktivni neprekidno, ne samo kad se dogode nekakve ovakve stvari. I mislim da njihova aktivnost ne treba da bude vezana za gomile para. Što, naravno, govori, ako je vezana za gomile para, onda nisu racionalno trošili gomile para, koje su sasvim časno, pošteno svojim radom na terenu i igračkim kvalitetima zaradili. Znači, ja nisam čovjek koji voli u magli da živi, verujte. Evo, vratit ćemo se na reprezentaciju. Ja ću se referisati na, opet, gospodina Savića, da se Euroliga ne obazire na to, spominjući ove druge timove jednog kluba. Šta ABA Liga treba učiniti po tom pitanju? Da li je bila skupština? ABA Liga je držala bezbrojno mnogo skupština u poslednje vreme. Da vam kažem, mi se sad trenutno, kad je ABA Liga u pitanju, nalazimo da naš društveni ugovor još uvek nije potvrđen pred nadležnim organima Republike Hrvatske, jer tamo smo registrovani. To se zove društveni ugovor. Kada taj društveni ugovor potvrdimo sa novim klubovima, a čujte, na primjer, FMP se takmičio 2015. u 16. u ABA Ligi, pa Mornar Bar, ti klubovi uopšte nisu bili evidentirani, pa po društvenom ugovoru nisu mogli da budu ni članovi skupštine, faktički, ali su bili. To je onako neki čudan rad, iako smo to na bezbroj skupština konstatovali i dogovorili se da ta pravna ekipa, mislim da se ta gospođa zvala Maja Bubalo i dolazila je iz prostora CDVite, da tako kažem, klubski, kao pravnik treba to da uradi, to nikada nije urađeno. I zato smo upali u određene probleme. Nažalost, ta administrativna neregularnost, da je tako nazovem, je dovela do nečega da nas i drugi posmatraju vrlo onako na čudan način. Koja liga, u kojoj ligi Evrope vi imate da 7 ili 8 klubova koji su plasirani u evropska takmičenja nisu plasirani po sportskim rezultatima? Pa čak ni Crvena zvezda, koja je osvojila ABA ligu, ali tamo pored nas ne piše prvak ABA lige, nego piše WC, odnosno wild card. A da vam ne pričam da li 7. može da igra Eurocup, da li 11. može da igra FIBA-ino takmičenje, FIBA Cup, neki. Ovo ne pričam iz nikakve, bilo kakve zle namere, nego to su činjenice. Znate, mi možemo o sebi da mislimo šta god hoćemo.
ali mi treba da vidimo koliko nas i kako nas gledaju drugi i koliko nas cene. ABA Liga je dobar proizvod i može da bude mnogo bolji nego što jeste u regionu. Nažalost, ušlo je nepoverenje. To nepoverenje je proisteklo iz jednog, onako, možda i ličnog odnosa na relaciji koji se desio između Budućnosti i Crvene zvezde. U sportu vi morate da poštujete određenu regulativu, a to znači da nema muvanja ni sa sudijama, ni sa ostalim elementima. Čim to počne ili čim se u to posumnja, naruši se poverenje, a mi svi smo na ovim prostorima, dao Bog, emotivni, onda to poverenje jako teško vraćate. Prema tome, ABA Liga, Crvena zvezda je za najnoviji društveni ugovor predložila konkretne mere za eliminaciju sukoba interesa kada je ABA Liga u pitanju. Te mere smo uzeli, uzor su bili, to su radili vrsni pravnici, konkretno gospodin Tomislav Šunjka, i napravili smo i radnu grupu od drugih klubova, isto pravnici. Te mere su preslikane u odnosu na određena evropska takmičenja, kako u fudbalu, tako i u košarci, samo prilagođena nama. Ne vidim jedan jedini razlog zašto se to ne bi primenilo. Ali mi, kažem, još uvek nismo overili društveni ugovor. Takmičenje će potrajati za 20-ak dana. Sad čak ima i manje, 25. septembra počinje. Tako da vidjet ćemo, ima jako puno izazova. Naravno, region ima i svoje političke specifičnosti, zbog svega onoga što smo prošli i što prolazimo, što još dodatno komplikuje kompletnu situaciju. A znate kako političari na svim prostorima vole malo da budu prisutni u sportu, čak i malo više. Spomenuli ste da kraj imena Crvene zvezde ne piše prva ABA Lige, nego Wild Card. Može li ovo novo rukovodstvo ABA Lige na čelu sa gospodinom Abramovićem, također uglednim advokatom, učiniti da što bolje kanališe ABA klubove ka Eurokupu i ka Euroligi? Vidjet ćemo, ja mislim da na osnovu ovih dokumenata koja bi trebala da se prvo da se registruje jedna promena društvenog ugovora, a onda da se ide u preoblikovanje društvenog ugovora, u kome su i ovi direktni elementi u borbe protiv sukoba interesa, daje sasvim druge administrativne regulative koje su po kompletnim evropskim standardima. Meni je žao što je ABA Liga izgubila ugovor koji je imala sa Euroligom. I tu imate isto zamenu teza. Na to je 1000 puta stavljeno na nos direktno Crvenoj zvezdi, a indirektno Budućnosti. To nema nikakve veze sa sukobom i sa svim onim ružnim scenama koje su se dogodile 2018. godine, koje su, pravo da vam kažem, nažalost, bile predigra svega onoga što se događa unazad nekoliko meseci na prostoru Crne Gore. Navodno je takva konstrukcija napravljena da smo zbog toga, ne, nama je istekao ugovor, trogodišnji ugovor, a onda je Euroliga cenila kakav je to menadžment u ABA Ligi, da li taj menadžment ABA Lige može da nosi sve te izazove sa kojima se ABA Liga susreće. Nažalost, procenila je, i ja sam sa njima i saglasan, da je menadžment bio kvalitativno i znanstveno loš. Ti ljudi su imali šanse da završe i ove dodatne studije Evrolige, to je sve bilo pokriveno, plaćeno. Znate, Evropa i svet malo na stvari gleda drugačije. Eliminiše u velikom stepenu bahatost, da li do kraja eliminiše stepen sujete, to ne mislim, jer mi smo ipak mali. A drugo, imamo još jedan faktor. Mi smo se, što se barem košarke tiče, kao region, sa svim osvajanjima medalja i svega, Boga mi onako svima malo popeli i na glavu, pa bi sad i oni malo hteli da budu prvi. No, opet greška je kod nas. Greška je bila u našem dvorištu i kada grešite, onda treba i priznati, jer ako ne priznate, nećete moći ni da popravite. Evo da se vratimo na Crvenu zvezdu. Transfer Nikole Kalinića je malo, da kažem, zatresao region. Neko kaže da je to najskuplji transfer u historiji Crvene zvezde. Spominjali su se neke cifre, 2,5 miliona eura za dvije sezone. Daleko je od toga. Mnogo, mnogo niže od toga. A
zatresao je region, transfer, zato što prirodno je bilo, ako Nikola Kalinić odlučuje da se vrati u svoju zemlju da igra, da se vrati u Crvenu zvezdu. Svaki drugi klub i povratak Nikole Kalinića, a bili su ogromni pritisci i finansijski izazovi, ne bi bio prirodan. Kalinić se vratio u Crvenu zvezdu, u kojoj se on maksimalno afirmisao kao igrač, jer smo ga uzeli u Zvezdu, sećate se, on je manje više bio anonimus, a Nikola je sada ipak vrlo prepoznatljiv i visoko kotiran igrač. I još da vam kažem, oko tih manipulacija sa parama, Crvena zvezda nema te para. Nije ništa jeftino, ni 100.000, ni 500.000, ni milion, ali daleko je od tih priča o 2,5 miliona i ostalih stvari. Ja nikada neću sebi dozvoliti da pitam odakle Partizanu pare i to me ne interesuje. Ali ono što moram da znam, to je da, i vrlo jasno kažem, da se Crvenoj zvezdi moraju obezbediti normalni finansijski uslovi. Ne volim da koristim reč moraju, ali afirmaciju ove zemlje radi u velikoj meri Crvena zvezda. Ona ima najveći broj navijača u ovoj zemlji. Drugi, kako se snalaze za pare, me ne interesuje. Niti ih to hoću da merim, ali hoću da merim ono što je merljivo. U kom rangu vi takmičenje igrate i u kom ste nivou. Nije isto igrati Euroligu, Eurocup, FIBA Cup, FIBA Ligu šampiona. Prema tome, to je relativno prosta stvar ako sednete i napravite kriterijume i isponderišete. Pa sad smo mi prvi, sutra će biti neko drugi prvi i neka se to vrti, ali da znate pravila igre. Ako do kraja nema pravila igre, onda je sve to podložno manipulaciji, a čim je podložno manipulaciji, onda je podložno i politizaciji, pa onda iz svega toga dođete do toga da na određenim utakmicama, sportskim, u Srbiji imate sad vređanje i predsjednika države. Za koga nemam šta, ja da mu se umiljavam ili ne umiljavam, znate i sami da sam ja radio vrlo slične poslove u državi i kao gradonačelnik Beograda i potpredsednik vlade, jedno vreme i predsednik vlade, vršeći funkciju posle nesreće i atentata na premijera Đinđića. Znam kolika je to specifična težina i znam da uvek morate da pomognete i Partizanu i Zvezdi. I da je to normalno, ali nikada nismo doživeli da krenete u jednu takvu vrstu vređenja, mada iskreno navijačke grupacije su vrlo nezgodne i na stadionima i u halama, da ne ponavljam pesme koje su ispevali i Miloševiću, pa kasnije i Tadiću i tako dalje. Znači, tu je stalno taj segment politike prisutan, a ovo što kažem da Zvezdi moraju da se obezbede finansijski uslovi, kao i drugim klubovima, ukoliko država vidi svoj interes, a ja mislim da sport radi veći posao nego veliki broj diplomata, ne samo kod nas, nego u svim zemljama. Razlog je prost, iza nas je pakleno teška sezona. Vrlo prosto ću vam reći, naš deficit nije 50, 60, 80 miliona evra. Naš deficit je negde sad manje od 3 miliona evra. Nije bilo od 17 utakmica gde smo gostovali, 14 smo putovali čarterima. Tu je, to nas je koštalo 750.000 evra. Tu imate deficit 500.000 evra. Planirali smo da uberemo što na sezonske karte, što na dnevne karte, 1.750.000 evra. Ostvarili smo 35.000 evra. Recite zbog matematike 50.000. Znači, tu vam je deficit 1.700.000. To je već 2.200.000. A onda nešto što je mene onako najviše i pogodilo i iznenadilo, i stvarno nikada u životu nisam mislio da će mi se to dogoditi, ogromno razočarenje koje smo doživjeli sa Sašom Obradovićem. On nas direktno košta 650.000 evra. Promašaj iza kojih smo svi stali, na kraju krajeva nije on pao s neba, mi smo ga doveli. Ali sad da nastavim, nisam to nikada očekivao da će mi se desiti, pošto ga znam i kao čoveka i kao igrača, a tek nisam očekivao da će naplatiti za nepuna 4,5 meseca, koliko je bio, ceo svoj ugovor, malte ne, skraćen je, ceo njegov ugovor je bio 750.000 evra. On nam je preko bata, pa dobrim delom i Evroliginih pravila, skinuo nekih 650.000 evra, nama ostaje još 100.000 evra da platimo i da to završimo, ali skauting i dovođenje igrača je podiglo tu cifru
na skoro, kažem vam, 1,5 miliona evra. Na sve to treba dodati da vi morate platiti i menadžerske provizije od 5 do 10%. Eto, na taj način smo doputovali do deficita, no i pored toga smo smogli snage da formiramo jednu, ja mislim, vrlo respektabilnu ekipu. Da, na ove deficite moram da dodam, jedan stručni štab vam je otišao, došao je drugi i to treba da platite, a morate platiti i ono. Mi domaćinski vodimo budžet, znate, u naše knjige može da uđe kogod hoće, na kraju krajeva Euroliga ima dosta čvrst finansijski fair play, čak su i kontrolisali dva put naše poslovanje, nemamo nikakav problem ni prema našoj državi, niti prema tim finansijskim organima Euroligije. To su realni deficiti. Da li su oni očekivani, neočekivani, pravo da vam kažem, niti smo kod transporta mogli to da očekujemo, niti kod odnosno prihoda vezanog za karte, a po najmanje smo mogli da očekujemo ovo što će se dogoditi sa Sašom Obradovićem. Naše očekivanje su bila velika, to je bila ogromna euforija, no za mene jedno novo iskustvo. Nisam baš mlad, u 64. godini sam, ali sam opet nešto naučio to. Znači da ona naša izreka sa naših prostora da se čovek uči dok je živ je baš takva. Evo, mi smo pokušali da stupimo u kontakt sa gospodinom Sašom Obradovićem, nismo mu uspjeli, ali eto, bit će vremena. Da li ste vi kontaktirali sa Sašom Obradovićem prije ove isplate? Ne, ja nisam kontaktirao. Kontaktirao je direktor Filip Sunturlić i oni su imali kontakte. Znam da je Saša Obradović imao razgovore i sa predsjednikom tog trenerskog udruženja, to je Željko Obradović, i sa sekretarom, ako tu funkciju vrši, to je ovaj gospodin Goran Šašić, i da su tu bili razgovori. Nisam, jer iskreno da kažem, nisam mogao sebi da dozvolim da napravim takav kontakt, naročito posle prvog kontakta koji je direktor kluba, Filip Sunturlić, napravio sa Sašom. Nešto smo pokušavali i preko menadžera. Ja iskreno od tolikog iznenađenja ne mislim da više dam prostor na osnovu onoga što je urađeno prema Zvezdi, jer ipak se radi o legendi Zvezde. Ako su legende, legende. Da dam prostor da uopšte pričam sa njim i da se vidim sa njim. Da li je po vama Saša Obradović posle ovoga legenda za vas lično? Za mene je on igračka legenda Crvene Zvezde, bez obzira šta je uradio. A to je propo onoga, znate, različiti su poslovi. Teren je teren i vi tamo možete budete najbolji na svetu. Ali kada prestanete da igrate, vi menjate teren. Idete na neki drugi teren gde su neka druga pravila, gde se traže neke druge veštine, neka druga znanja, neke druge škole. Mi, nažalost, imamo dodatni problem da veliki broj naših vrhunskih sportista u čitavom regionu, a mislim da je to dobrim delom i u Evropi, pa nema baš onolike škole koliko bi mogli da naprave na osnovu mogućnosti i načina života i standarda koji žive. To su vremena, u tim vremenima se, na primjer, kroz pandemiju, kroz koronu pokazalo, mislim da se to događalo u Španiji, da su mnogi doktori, kada su videli koliki su ugovori pojedinih fudbalera, da budem još konkretniji, Mesija, rekli, ili Ronalda, rekli, pa dobro, neka vas sad leče Messi i Ronaldo, možda oni imaju eliksir. Znate, kada srušite sistem vrednosti, a ja mislim da je on u velikoj meri globalno srušen, onda imate velike probleme da se koliko toliko vratite na sistem vrednosti. Kao i kada srušite poverenje. Potrebno je puno vremena da bi se to sve ponovo uklopilo i vratilo. Ja barem tako gledam na život i ovo je moj lični stav. Evo, spomenuli ste deficit Zvezde iz prošle sezone zbog pandemije koronavirusa. Taj deficit posebno se odnosi i na prodaju navijačkih karata. Da li će moći Zvezda u ovoj sezoni barem malo povratiti što se tiče prodaje tih ulaznica, s obzirom da je, evo, utakmice u areni, ne znam koliko će Zvezda moći odigrati utakmica zbog zauzetosti u areni. Koliko, na primjer, Zvezda gubi ako utakmice igra u areni ili u Pioniru? Prosta računica. Prihod od arene, neto prihod, kada je na nivou od 15 do 18 hiljada, je negde neto, kažem vam, oko 120 hiljada evra.
a to znači kad pratite sve troškove i zakup arene i tako dalje, gde nam je arena onako veoma pošteno izašla u susret, zahvaljujući jednom veoma razumnom čoveku, Grboviću, on jeste partizanovac, ali znate, ako neko partizan, ja sam bio skoro 9 godina u Partizanu, ako neko navijač Partizana, neko navijač Zvezde, pa mi ne treba da se mrzimo. Mi imamo dobar prostor za zabavu i za da ne kažem, za vitlanciju, jel? Ali kod šalu, kod zabavu, a ne da otimamo jedni druge, u ovom slučaju su samo jedni otimali, da ih mučimo, da im sečemo glave i ne znam šta sve radimo. I da onda upadnemo u iznenađujuće nevolje, pod znacima navoda. A prihod od pionira može da dođe do 50.000. Eto, to je po jednoj utakmici. Ono što sad razrađujemo, jer još ne znamo definitivno plan ni arene, imajući u vidu da oni imaju i atletsko prvenstvo, i imaju neke druge događaje, imaju neke koncerte, jel? Gde je, ne znam, Ana Bekuta, ova Srvenokosa Zorica Brunclik i ovaj Bora Čorba koji je naš. I tu bi sad mogli samo da ih zamolimo da pomeranje jedan, dva dana, da oni isklizaju, jer mi ne možemo klizamo zbog Eurolige, ali sad stvari stoje ovako, od 17 utakmica, 7 je pionir, 7 je arena, a 3 nam visi. Još ne znamo gde je. Ovih sigurnih 7 do sad što su u pioniru, su sigurnih u pioniru, ili je arena zauzeta, ili ima evropska takmičenja. A za ove 3 ćemo još da vidimo. Naravno, imate još jednu neizvesnost, a to je da li će arena ponovo postati COVID bolnica. Ja se iskreno nadam da neće, imajući u vidu da su napravljene i Batajnica i Novi Sad, ali pitanje je da li će i to biti dovoljno, jer kao što vidite u regionu, ovo zlo opet ima uzlaznu putanju. Što se tiče Srbije, reći vam, očekujemo negde tamo sredinom novembra da to može da dođe i nešto ispod 10.000 zaraženih dnevno. A koliko smrtnih slučajeva, ne znam, ne mogu ni da pretpostavim. Znači, to su određene iskušenja. Mi smo 6. krenuli, to je juče, sa prodajom sezonskih karata, to je da kucnemo drvo, krenulo sasvim dobro. Mi imamo obavezu iz prošle sezone da tih 1400 naših ljudi koji su kupili sezonske karte obeštetimo i da im damo besplatno. Juče je negde kupljeno, odnosno ukupno oko 300 karata išlo, od čega je oko 140 bila zamena, 160 ili nova kupovina ili tako nešto, ali u svakom slučaju je dobro krenulo. Neki kapacitet je oko 5.000, kada uzmete 1.400, znači 3.600. Jer mi moramo kapacitet da dimenzionišemo prema pioniru, ne možemo prema areni, jer ne igramo sve u kontinuitetu u areni. Tu postoje opet krizni štabovi. I opet mogućnosti zabrana. U finalnoj seriji, polufinalnoj i finalnoj seriji ABA lige, Zvezda je iskoračila i znate da smo imali 30 do 40% napunjenost hale. U striktnu kontrolu PCR, antigen ili potvrdu da ste preležali i tad su se već pojavljivale vakcine. Mislim da će ove godine to biti, ukoliko krizni štabovi budu radili, vezano za vakcinaciju. I zato smo dali i određene stimulanse. Jedna je cena za nevakcinisanog, drugo za vakcinisanog, u smislu da može da se dogodi da vi u halu možete da uđete samo ako imate vakcinu. Odnosno, ako ste vakcinisani i one već papire koje propisuju nadležni državni organi, a oni su verovatno usklađeni sa međunarodnim standardima. Ono što mene brine, to su dodatno putovanja, ne samo u Euroligi, nego i ovde u regionu. Znate, jedno je problem pandemije, korone. Drugo je problem viza. To su, verujte mi, Hristove muke da vi obezbedite vizu za pojedine igrače, onda, ok, izlaze nam u susret i Hrvatska ambasada i Slovenačka, ali to mora generalno liga koja je ozbiljna i sa svojim menadžmentom, generalno, globalno da postavi, da reši. Ja sam u masi slučajeva intervenisao kod prelaska nama, gostujućih ekipa. Zašto? Pa da obezbedimo prohodnost, da ekipa ne stoji na granici 2-3 sata. Nećemo se baviti tim nameštaljkama koje smo povremeno i mi
igrajući u Evropi doživljavali, obično nam se dešavalo nešto malo u Rusiji, nešto malo u Turskoj. Pa dobro, i Litvanija zna da bude to domaćinski, dok vam pregledaju i dok vam pogledaju, odsedite na aerodromu 2-3 sata. Znači, to mora da funkcioniše bolje. U svakom slučaju, vidjet ćemo, ali još jednu stvar da kažem, mislim da je važna, to su manipulacije oko budžeta. Naš budžet u ovoj godini, kad kažem budžet u ovom smislu, je ukupno 7 miliona evra. Ukupno. A naš budžet, pričamo o bruto iznosima, a naš budžet kada je prvi tim u pitanju, to je prvi tim, kompletan stručni štab, doktori, fizioterapeuti, znači sve ono što je prvi tim Crvene zvezde, je 5 miliona i 400 hiljada evra. Zašto to napominjem? Jer kad smo izašli sa tom cifrom, onda su se našli dušebrižnici, naročito su tu interesantne društvene mreže, gde svako može da bude svoj autor, ali svako može da bude i šaša, što se nažalost događa, da nam spočitavaju, evo, laže Zvezda, to nije 70% od onoga što je propisala Euroliga. Budžet će biti za prvi tim 70% od 10 miliona, a to će biti 7 miliona u sezoni 22-23. Za sezonu 21-22 je Euroliga zadržala 7 miliona minimalni, ukupni budžet, a 70% da idete na prvi tim. Evo, to je sklopljeno. Moguće je da će doći do određenih pomeranja. To je projekcija sa centrom, gde smo mi projektovali određeni iznos. E sad, ako to bude malo skuplje, izaći će nešto bruto preko 5.400, ako bude malo jeftinije, ali tu ćemo se kretati. Evo, iz ove priče, konkretno o dvoranama, Zvezda očito ima problem sa tim. Da li je bilo nekada u planu ili da li je u planu da Zvezda ima svoju dvoranu da napravi? Pa, nažalost, planirano je godinama. Stalno su tu bili nekakvi petogodišnji planovi, znate. Ali nije ništa napravljeno. Ja sam uspeo kroz FNP, koji smo aktivirali, da napravim tri sale, da kažem. Jedna je mala hala sa nekih 3.500 mesta, koja je u Železniku, a druge dve su na Čukaričkoj padini i to su nam dva mala trenažna centra FNP-ova, koja se, naravno, koristi ih i Crvena zvezda, kako i muška, kako i ženska, kako i mlađe selekcije, ne samo Zvezde i FNP-a, i Slodesa i tako dalje. I pravo je čudo bilo, verujte mi, da tako dva velika velikana, ne samo srpskog, nego i jugoslovenskog sporta, u vremenima gde su sedeli razni znameniti ljudi, jaki ljudi, ajde tako kažemo, nije uspela da napravi dvoranu. Od tih velikana, bivše jugoslovenske košarke, koliko znam, samo je Cibona uspela da napravi. Mislim da je to sad isto u vlasništvu grada Zagreba, ali Mirko Novosel, kao i trenerska i košarkaška legenda, je uspeo to uz onu univerzijadu da sklopi. Jedna Bosna nije imala halu, Skenderija je ostala, jel? Zadar, Split, Jugoplastika, jel? Ne pričam. Malo mi je to čudno. Nadam se, pošto vidim da i sama vlada i predsednik države stvarno iskreno daju dosta za sport. I to kad kažem, znam, popeće mi se ovi botovi razni na glavu, ali nema veze, to mi je. Imaju u nekakvim planovima ne samo izgradnju fudbalskih stadiona, nego i izgradnju košarkaških, odnosno sportskih dvorana, da ih nazovemo, za male sportove i bazena. Nadam se da će se to ostvariti i mislim da bi Crvena zvezda, a to mislim i za Partizan, trebalo da ima svoj dom. U tom domu nije samo hala, nego i prostorije društva i to su ipak velika sportska društva. Ja sam sad na funkciji predsednika upravnog odbora sportskog društva Crvena zvezda, to je 36 klubova. U ovim vremenima, verujte mi, kad krenete od kluba do kluba, nikome nije lako, pakleno je teško. Počevši od fudbala, koji je pa jedini i najkomercijalniji sport, pa na dalje. Jer uvek su vam očekivanja sa Crvenom zvezdom velika. Možete da imate i ovakav i onakav tim, naši simpatizeri i navijači uvek očekuju da smo prvi. Pa čak i na svetu. Ok, razumem emociju, ali treba biti realno. Evo, očekuje nas, da kažem, jedna vatrena i uzbudljiva ABA liga. Konkurenti se pojačavaju.
Može li Crvena zvezda sa ovim timom, po vašem mišljenju, odbraniti trofeje? Tačno je da su se drugi dosta pojačali, tačno je da se i Partizan pojačao, tačno je da je došao Željko Obradović, jedan od najboljih, ako ne i najbolji trener Evrope u košarci. Zašto to kažem? Znate, mene i Željka veže i drugarstvo i prijateljstvo. I ja ga ne pričam kao floskulu. Te 95. odnosno te 96. godine, pred odlazak na olimpijadu u Atlantu, posle Atine i svega povratka, a jedna velika vrata, ne zaboravite, mi smo tad bili još uvek zemlje u blokadi i sankcijama, Duda Ivković je pred Atlantu, ne neposredno, ali nekoliko meseci ranije, rekao da ne može više raditi taj posao, a onda smo seli i razmišljali zajedno, uključujući i Dragana Kićanovića, koji je isto moj i prijatelj i kasnije je dobio moju veliku podršku da postane i predsednik Olimpijskog komiteta Jugoslavije. Dogovorili smo se da predložimo Željka Obradovića. Da on bude trener, ali da Duda ne ode, da Duda ostane selektor. Tako da, ja sam to sproveo kao predsednik Košarkaškog saveza Jugoslavije. Naravno, uvek se pomalo tu pita i politika. U to vreme sam bio gradonačelnik Beograda. I prošli smo sjajne trenutke. Ta reprezentacija, kao što znate, igrala finale, čujte, finale na olimpijadi. 96. godine igra ona Jugoslavija, skraćena. Nema veće reference za sve. I onaj nezaboravan doček u Beogradu i tako dalje. Mislim da je to veliki kvalitet koji je dobio Partizan, ali to ne znači da mi sad treba da skrstimo ruke i kažemo došao Željko, svi se predajemo. Ne, naprotiv. Naprotiv, to nam je dodatna motivacija da odbranimo sve što smo osvojili ili osvajali u kontinuitetu prethodnih godina. I to ćemo se truditi. Maksimalno se koncentrišući na teren, ali u našem regionu morate budete oprezni. Da jedan deo koncentracije ostavite i za nešto što se događa, nažalost, van terena. Sve smo se razumeli. Upravo tako. Evo, spomenuli ste da ste sa Željkom Obradovićem prijatelj. Također i on je kroz medije naglašavao da ste izvrsni drugari. Može li se taj vaš dobar odnos, super odnos, poremetiti tokom, recimo, ove sezone? Pa ne, jer što se mene tiče, ne. Mi smo dosta toga prošli. Mada nikada ne možete 100% da budete sigurni, jer ovde, kažem vam, ako se nastave divljanje navijača, verujem da će Željko reagovati što prethodnici nisu reagovali, a ni njihove uprave nisu reagovali. Čak u mnogim slučajevima je bilo dodatnog stimulisanja da se te nemile scene nastave. Što se mene tiče, ja ću, kada je Zvezda u pitanju, odreagovati na takvu svaku situaciju, ukoliko je ona u domenu mojih i odgovornosti i ovlašćenja dok sam predsednik Crvene zvezde. Ne zaboravite, ja još nisam ušao u proces kandidature za novi mandat predsednika Crvene zvezde. Opet da ne bi mistifikovali stvari, ništa nije vezano niti za nekakva nezadovoljstva. Nemam pravo da budem nezadovoljan. Od 2011. do evo, ove sezone 2021 koja je završena, osvojili smo nekih 17 trofeja. Jedino što imam takve zdravstvene probleme da razmišljam i konsultujem se sa doktorima da li ću to moći da iznesem, imajući u vidu da sam kroz ovih nekih nekoliko meseci izgubio ne samo kilažu, nego i energiju. A i zdravstveno moram potpuno da se stabilizujem, jer nije lako voditi Crvenu zvezdu. Ne mislim da je lako voditi ni bilo koji klub, ali tek pogotovo nije lako voditi Crvenu zvezdu. Na kraju krajeva videli ste i u prethodnim sezonama. Tako da, s moje strane, budem li radio taj posao, ja ću se maksimalno truditi da ostanem u domenu korektnog i navijanja, bez vređanja maksimalno, ali i korektnih izjava u medijima. Ali vrlo jasnih i preciznih. Ne manipulativnih, ne nešto ispod stola. I da koliko toliko možemo da iskontrolišemo i ponašanje pojedinaca na našim televizijama.
Kad kažem na našim, mislim od svih javnih servisa, privatnih servisa, pa do klubskih televizija. Jer čini mi se da tu postoje elementi gde se na neki način dozira otrov, ali našem ambijentu ne treba puno otrova. Vi sami znate. U mnogim situacijama i za mnoge oblasti. Evo, vaš sin Filip se oprostio ove sezone od aktivnog igranja. Nije baš slatko prošao. Jedan od ključnih razloga je to što nosi prezime Čović i što sam mu ja otac i što imate tu nefer igru, oni koji ne mogu meni ništa ili se uopšte ne dotiču. Oni su pljuvali po moje supruzi, porodici, mom sinu. Mnogi od njih su bili, ništa to nije slučajno, znate. Kao sticajem okolnosti se desilo. Ništa se ovde ne događa sticajem okolnosti. Tek na našim prostorima ništa. Mnogi su bili za to i nagrađivani i plaćeni, uvodeći i dovodeći nas u situacije velikih nevolja, jel? Malo metaforički da kažem. I kada smo seli da pričamo, on mi je rekao da više neće da igra i da ne želi da igra. Ja nisam delio to njegovo mišljenje. Rekao sam mu da on ima prostor, da on je vrlo kvalitetan igrač. I imam pravo i da pohvalim direktno svog sina, jer ja sam mu bio jedan od najtežih i najjačih i najgorih kritičara. Čak u pojedinim situacijama sam ga toliko kritikovao da sam prešao i određenu granicu. Nedeljni ručak, pa vi sa rođenim sinom dođete u sukob da malte ne prekinete nedeljni ručak. Ali tako je to kad je košarka u pitanju. Sreća, nije toga bilo puno. Zamerajući mu što si uradio ovo, što si promašio ovo i tako dalje. On nikada ništa nije u košarci dobio na protekciju. Niti generalno u životu. Iz prostog razloga što ni njegova majka, ni njegov otac nikada ništa na protekciju nisu ni dobili, ni uzeli u svom životu. I svoj život, i svoju školu, i sve ostalo mi potičemo iz korektnih, poštenih, radničkih porodica, starojugoslovenskih, da je tako nazovem. Rekao sam mu da ima prostor da igra još jedno dve godine, tri godine. On je sečen i od menadžera, u smislu pronalaženja klubova i tako dalje, ali to ostavljam njima na savesti. Imaju svoju decu, znate, ovaj gore Bog, on gleda sve, pa sad nek isprati i nek podeli na kraju krajeva pravdu po nekakvim zaslugama. Međutim, nije hteo da me posluša, ja tu nisam hteo da vršim pritisak, jer znam šta znači da vi nekoga naterate da igra, a da se njemu ne igra. Ipak je sport nešto što treba da bude i zadovoljstvo. Prekinuo je, nažalost, sad je pred njim nove oblasti, vidjet ćemo koliko će se u tome baviti košarkom, koliko poslovima u firmi. On će sam to opredeliti, ali, nažalost, otišao je iz košarke. Ružno je to sve bilo, ružno je ne samo bilo od protivničkih navijača, kad kažem protivničkih, rivalskih, partizanovih, ali ružno je bilo što su čak pojedine grupe i napravile takve spinove i ubacile u pojedine grupe, nazovimo, zvezdinih navijača. Sva ona pljuvanja, pa do onih transparenta da čovek sa sinom, koji je između 12 i 14 godina, dođe i raširi transparent u Pioniru, tata kupi mi klub. A onda beži kao poslednja fukara. Ne zato što bi ga neko tuko, nego dobro je pogledati tako čoveka u oči i pitati ga, aman čoveč, o čemu se radi. Ja sam jako puno energije istrošio na Crvenu zvezdu. U mnogim situacijama dozvolio i da se pređe granica i u pljuvanju i moje porodice. Tu su bile čak naručene emisije. I to smo završili isto na sudu pojedinih novinara, koje nisu bile baš besplatne. Ali dobro, to smo završili. I dozvolio sebi da se u nekim situacijama ponižavam, gde se nisam ponižavao ni za sebe, ni za svoju porodicu. Nije meni to žao. Napravili smo rezultat. Ja volim Crvenu zvezdu, poštujem je i uvek ću je poštovati, radio ili ne radio taj posao. Ali znate, ipak sam čovek od krvi i mesa. Imam određenu emociju, imam porodicu, a ovde na ovim našim prostorima se prosto bira gde će da vas napadnu i da vas udare, tamo gde najviše boli. I to je nešto što ja priznajem kao čovek. Emotivan sam i
Vodio sam računa da ne pređem granicu, jednom sam pogrešio. Pošto i ja imam pravo da budem i plah, i emotivan, i imam oštru narav, jednom sam pogrešio, što mi nije trebalo, jer ipak sam ja dugo godina javna ličnost, ako ništa drugo, kao javna ličnost i čovjek koji je bio na mnogim funkcijama, moram da snosim deo odgovornosti, jer pretpostavljam se poznajem bolje zakon nego neki drugi ljudi. Ali, živ čovjek i priznajem svoju grešku, to se završilo i... O kakvoj grešci riječ? Pa imao sam sukob sa novinarom, da mu ne pominjem ime, Anđusom. Ok, to smo se sad prevazišli i završili. Ja sam malo izašao iz određenih okvira nečega, iako nisam imao takvu nameru, ali dobro, da ne prepričavam to. To je sad iza nas i ok. Da li će Filip krenuti vašim stopama, odnosno da li bi vi voljeli da... da on uđe u upravljačke strukture kluba, odnosno da ostane u košarci? Ja sam voleo da Filip, to je moja želja, da Filip koji je završio fakultet za sportski menadžment, završio višu trenersku i tu je na drugoj godini Fona koji ide nešto sporije, da li će ga završiti ili neće, vidjet ćemo, ali sasvim je dovoljno ovo što je obrazovan, da se Filip pozabavi i da počne da radi trenerski posao. Jer, evo, na osnovu nekog mog dugogodišnjeg staža u košarci video sam da ima taj osjećaj, feeling, dobar. Međutim, to ne dolazi u obzir. Njemu je košarka, nažalost, kada je igrački deo i trenerski deo u pitanju potpuno otišla iz života i samo se iskreno nadam, onako kao otac, nismo o tome baš pričali da je negde u njemu ostao segment velikog razočarenja, jer velika ulaganja, velika energija, 25 godina života ste na kraju krajeva, ajde, prošli. A da li će raditi neke poslove, tu je, bavi se povremeno sa košarkaškim klubom FMP, u tome je prisutan, što je meni drago, da ne možete, to nije dugme na redni, pa 0-1. Sad, koliko će ga to nositi, vidjet ćemo. A ono što smo krenuli intenzivno da radimo, to je da generalno preispitujemo ekonomske efekte i ekonomske mogućnosti toga šta nama donosi košarka. Ogromna su ulaganja s naše strane data, kad kažem s naše strane FMP-a i same fabrike i firmi, a neke povratne elemente finansijske zapravo nismo nikada imali. Mi nikada, ja bar nikada, ni moja porodica, nismo živjeli od košarke. Mi smo samo davali za košarku, znate. Mnogi su pričali, pa lako je da napravim halu, pa ovo, ono, pa bio na ovoj ili onoj funkciji, ali kad treba se suočimo i da to proverimo, onda dođemo do prave istine. Tako da, vidjet ćemo, ako se stvari ovako nastave ovim putem, mislim da tu nemate ekonomsko opravdanje. A ipak, ja sam blizu da budem penzioner, mada je pitanje kakav sam i u smislu radoholik, da li ću, možda ću dobiti zvanje penzioner, ono formalno, a da li ću baš biti onaj aktivni penzioner, teško. Tako da je pitanje, već ste u godinama kad treba da preispitujete rezultate svog profesionalnog života i da polako sebe pripremate za ono što dolazi, a to je nekakva starost u kojoj možete da evocirate dobre uspomene, privodeći kraju, nešto što ima svoj početak i kraj, što je sasvim biološki normalno. Evo, spomenuli smo na početku razgovora reprezentaciju, dotakli ste se reprezentativnih neuspjeha košarkaša Srbije. Nadovezat ću se da i omladinske selekcije nisu kao nekada. Da li treba ovo rukovodstvo Košarkaškog saveza Srbije podnijeti ostavke? Pa ja sam to rekao odmah, posle nekoliko dana. I onda video sam, znate, gledajte po reakciji javnosti. Ako vas ne prenesu svi, znači da ne dele baš svi moje mišljenje. Iako, iskreno mislim da 90% razmišlja isto kao i ja. Samo je u pitanju da li vi to smete da kažete ili ne smete da kažete. I to nije samo za posao u košarci, to je za svaki posao. Ako ste neuspešni, imate odgovornost. Pa uradite ono što treba.
doći će drugi koji će morati da ili poprave stvari ili oni ako budu neuspešni. Ali ono što je evidentno, znate, naša košarka je na velikoj silaznoj putanji. Nama deca odlaze ispod radara 12 godina, to je sad onaj menadžerski faktor. Nemamo zaštitu administrativnu, adekvatnu, niti od nivoa FIBE, ali boga mi niti od nivoa Nacionalnog saveza. Ovo dvojstvo FIBA, Euroliga će dodatno ubiti ili dodatno ubija evropsku košarku, jer mi ćemo sve teže dolaziti do Amerikanaca. A nije ni smisao da imate, pa ono što, eto bit ću iskren, ono što smo mi u jednom trenutku imali u prošloj sezoni, crnu zvezdu. Nemojte, molim vas, da neko pomisli da sam, ne znam, rasista ili ne znam šta, ali valjda mi treba proizvodimo naše igrače. Međutim, znate, čista voda se pije iz čistog bunara, a u tom bunaru su mlađe selekcije, a one nisu čiste. I tu su ušle menadžerske varijante, da li će biti vaš igrač ili moj igrač od ovog ili od onog uticaja. O tome se sve priča po kuloarima, najviše se priča u ovoj ulici Nojeva u Beogradu, Strahinjića bana. A da bi rešili stvar, ne možete po kuloarima da je rešavate, morate zvanično da postavite i da uradite određene stvari. Kao nikada do sada Košarkaški savez Srbije imao veliku, ne samo on, nego, ali ajde ovde smo na temi košarke, ogromnu pomoć države. I finansijsku, i materijalnu, i organizaciju u svakom pogledu. Šteta je što to nije iskorišćeno. Nadam se da ćemo imati i dodatne prilike. Drugo, vi sistem morate da napravite onako kako treba. Sećam se našeg debakla 2000. godine u Sidneju. Nakon toga i onih velikih promjena koje su se dogodile u Srbiji posle 5. oktobra. Imali smo situaciju da se Košarkaški savez, tada još smo se zvali Jugoslavija, malte ne raspao. Tu su nekakvi naručeni krizni štabovi određenih fukara koje su se našle u DOS-u, i ja sam bio u DOS-u i ne stidim se, naprotiv, mislim da mi je to velika referenca, kao što mi je velika referenca sve ono što smo uradili 5. oktobra 2000. godine, ma šta ko pričao danas. Slali su krizne štabove, izbacivali predsjednika, tad je bio Željko Cerović i Pređa Bogosavljev je bio generalni sekretar, pa smo to zaštitili, ali smo onda krenuli da gradimo sistem. Da bi gradili sistem, vi morate da imate trenera profesionalca. Nelogično je da vi u Savezu Srbije imate, ajde, 40 zaposlenih od kojih niko nije trener u stalnom radnom odnosu. To je nelogično. Sećam se tada sa Karijem Pešićem, smo napravili dogovor, seli, ja sam kao tadašnji potpredsednik Vlade Srbije, nisam hteo da se vratim u Košarkaški savez, zato što je moj rastanak sa Košarkaškim savezom Jugoslavije bio čisto politički, uz pokušaj nagodbe, ako ja ne napravim tada stranku koja će krenuti protiv Miloševića, ostaću predsednik saveza. To mi nije padalo na pamet, ja sam u košarci mnogo pre nego što sam u politici, a pravo da vam kažem kako došlo, tako i otišlo. I tad sam se osjetio onako izdanim. Neki veliki naši klubovi su mi 5 dana pred smenu, to je bilo 97. godine, poklanjali ogromne slike u znak zahvalnosti kako sam radio kao predsednik KSJ-a, jer i ta kuća košarke je napravljena. Tačno je da sam bio na državnoj funkciji, ali ne bi bio ni prvi ni poslednji državni funkcioner koji je usmerio pare na, ne znam, kuću rukometa bez veze. Ali dobro, to su zli jezici. A onda su posle, kad je došlo do moje promene i smene, jednostavno vas napadali, pljuvali javno. Tako da, pa su se tu uključili i ostali naši reprezentativci, ti generacija i Raša i Kapičić i Vučinić i okupila se cela i Ražnatović i cela ekipa se okupila, pokrenuli smo to, ali Pešić tražio da on ima pravo izbora direktora i pravo izbora trenera mlađih selekcija. Naravno, uključujući i svoj stručni štab, ali ono što je jako važno, trenera juniora, kadeta, pa sve po dubini, pa da onda to bude pod organizacijom saveza i kampovi i stalne provere i treninzi. Znači, napravljen jedan sistem. Taj sistem je dao rezultat kad je A selekcija u pitanju već 2001.
2002. Istanbul, Indianapolis. A kad su mlađe selekcije u pitanju, on je dao ekstremni rezultat. Naravno, to je sve ide postepeno sa zadrškom. 2008. godine smo mi sa mlađim selekcijama Srbije uzeli sve u Evropi. I naravno došli se do potencijala, do novih igrača i to je išlo. Posle toga je to stalo, nažalost, postepeno je posustajalo da bi sad došli do toga da mlađe selekcije više ne vidite u prvih tri, ne u prvih tri, nego sretni smo i kad smo u prvih pet. I ovaj debakl sa reprezentacijom. Drugo, sa seniorskom reprezentacijom, sa svim tim igračima, vi morate da radite tokom cele godine. Znam šta je radio Kari i Braja, to su neprekidni kontakti, pa kako si, pa šta radiš, pa sa njihovim trenerima, bilo da su u Evropi, bilo da su u NBA-u. Ta komunikacija, da taj igrač oseti da neko u njegovoj domicilnoj zemlji brine o njemu, da on nije samo faktor ili potencijal koji ćete iskoristiti na kraju, pa se popeti na balkon u Beogradu. Ne, do balkona u Beogradu je ogroman put, prepun raznih iskušenja, među kojima ste imali iskušenje finansije koje nije bilo iskušenje. Mnogo je bilo teže u nekim prethodnim vremenima da obezbedite pare za Košarkaški savez. To se nije dogodilo. Drugo, nije dobra stvar kada je nesloga u Košarkaškom savezu. Između, a naročito nije dobra stvar ako nema razumevanja između prvog čoveka saveza i prvog trenera seniorske reprezentacije. To se nažalost dogodilo. Da li će mi neko to zameriti i sam Danilović koji je isto bio u onoj ekipi iz 96. dok sam ja bio predsednik Košarkaškog saveza Jugoslavije. Pravo da vam kažem ono što me ne interesuje, ali već ulazim u te godine da me to što neki zameraju interesuje samo ako imaju argumente. A znam sigurno da ih nemaju. A žao mi je što se to događa uz veliko poštovanje svih njih kao igrača i ljudi koji su legende naše košarke, ali u pojedinim drugim periodima. Očekujem da se ispravi greška. Da se za trenera reprezentacije, pošto je, nažalost, Igor izgubljen, koga ne krivim, Kokoškova. Jako je teško biti trener reprezentacije Srbije ako vi nemate kompletno zaštićena leđa, a boga mi i grudi. I ovde su očekivanja velika. Mi smo u očekivanjima maltene bolji od NBA-a, jel? Ako to nemate, onda je prepušten trener gurnut na prazan prostor i to se vrlo brzo oseti. Pa taj čovjek nije mogao da održi trening. Imao je 6-7 igrača. Ogroman broj povređenih igrača. Imao je pehove Vasa Mićić, određuje ga u petorci protiv Italijana. Čoveka nema na klupi. Čovek u stočionici ima probleme i tako dalje. O tome je moralo isto da se vodi računa, tako da ja Igora ne krivim, ali onako, ostao mi je ružan utisak kako se mi rastajemo od ljudi. Igor nije zaslužio takav rastanak. To je odmah javnost krenula napad, trener, čisti, ruši, razbijaj. Ne shvatajući da u sportu postoje određeni procesi i strpljenje koje će kad tad dati rezultat. Ali sad, dobro, šta je tu je, ja očekujem i ne vidim neko mnogo bolje ime, pravo vam kažem, od Karija Pešića. Da li kao selektor, da li kao trener, sasvim svejedno. A on neka napravi tim uz puno poverenje i naravno da svi stanemo uz njega. Ja mislim da će to dati rezultat u seniorskom delu vrlo brzo, a u mlađim selekcijama onako tokom vremena. Uz sve to moramo administrativno da krenemo da se štitimo. Pokupiše nam svu decu, drugo. Imate tu igru koja nije po ustavu, ja bar mislim da nije po ustavu Srbije, a mislim da i u regionu za ostale zemlje. Mislim, jer nije postoji u nekom ustavu naših država košarkaško državljanstvo. Jer to ima negde. Znate, i to prođe, na primer, jednom mi to srušimo na Ustavnom sudu, drugi put prođe na istom tom Ustavnom sudu, malo u drugačijem sastavu, sa razumevanjem. Ima li u nekom ustavu da, na primer, neka skupština koja ističe mandat posle 4 godine, sama sedne sa poslanicima, odbornicima, delegatima, kako hoćete, nazovite ih, i kaže, pa vidi, mogli bi mi da to produžimo još godinu dana do olimpijskog ciklusa.
i izglasaju sebi produženje. Pa to... E, to se dogodilo kod nas. I Ustavni sud kaže da, to je u redu. To je isto kao sada, ko je? Dačić je predsjednik ovde, jel? Skupštine. Pa, kaže, vidi, izbori u aprilu, ističe mandat, a mi bi želili da to ne bude april 2022. Rekao, da bude april 2023. Ko je za od poslanika? Ko će biti protiv? Svi će biti za, jel? Ali to nije po Ustavu, nije po zakonu. I takve stvari, znate, možda nisu toliko važne, ali one vam sve sugerišu o tome koliko je sistem ozbiljan i neozbiljan. Da ne pričam o tome da na tim mestima vi nikada ne možete da dođete na posao u 11-12 sati. Vi morate da radite od 8 ili već. Vi morate da radite 24 sata, ajde da se ne lažemo. Nebitno je radno vreme. Morate da radite, da funkcionišete, da sistem radi i da funkcioniše. Nekada je taj Košarkaški savez Jugoslavije, koji sam ja nasledio 95. na 96. u Nušićevoj ulici u jednom golubarniku. Posle smo ga privremeno premestili u Beograđanku, a nakon toga u kuću košarke. Sve ukupno brojao 16 zaposlenih. Koliko danas imamo poslanika? Ne znam tačan broj, ali kažu da je preko 40. A o kakvom je sukobu riječ između predsednika Saveza i Kokoškova? Pa, to je tiho ignorisanje, mislim. O tome se baš i ne priča, ali ja sam ga napomenuo zato što znam da se to sigurno dešavalo i u dobrom delu i Saletu Đorđeviću, a evo i Igoru Kokoškovu. To ne valja, to... Onda ga smenite. Promenite trenera. To bi isto bilo, verujte mi, kao kada Dejan Radonjić i ja ne bi govorili. Oni ne govore. Pa, ja kažem, karikiram, ne govore. Ili kada bi ja izbjegavao da sa Dejanom Radonjićem se ne čujem dnevno 4-5 puta po raznim pitanjima ili da me nema, jednostavno isparim, pa samo dođem na utakmicu i onda ne pratim ništa, ne obezbeđujem. To ne valja, to ljudi osjećaju. Mogu i da govore, formalno. Ali znate, različito je kad mi govorimo onako iskreno i kad se to vidi, pa ste jedan i drugi su veliki znalci košarke. Ali dobro, to se isto događalo i mislim da je to isto jedan od faktora što se sve ovo desilo. Ja, kad to kažem, uvek rizikujem da bude drvlje i kamenje na mene. Evo sad imam manje 38 kilograma, mogu više da nosim drvlje i kamenje. Spomenuli ste Karija Pešića da je najbolje rješenje. Da li će Kari Pešić doći u takvu situaciju u Savezovu, kako vi kažete? Neće. Kari kad je došao blizu takve situacije, 2002. Kari je otišao. Da li je Kari nekom je smetao? Da. Da, to je... Čovjek je nateran, malo te ne da ode, pošto je Kari takav, šta, hoćete ovo, hoćete ovo. Nećete ovo, duđenja. Mislim, što to su ljudi od velikog autoriteta i Kari idu, da i da ne navrejam. Tako da, tako je otišao, onda smo ušli u neka druga rešenja i videli ste kako smo prošli. Jel? Evo, gospodine Čović, dotakli smo se, jel, i vašeg zdravstvenog stanja. Da. Kroz šta ste sve prošli u ovoj COVID pandemiji, ostaje li Nebojša Čović na čelu Crvene zvezde? Može li ekskluzivno zapravo... Drage volje bi vam rekao, ali evo, mogu da obećam. Ako budem doneo, kad budem doneo konačnu odluku, vi ćete biti prvi. A makar vam ja javio noću i telefonom, rešio sam to ili to. Nisam doneo odluku, rekao sam vam koji je ključni faktor, ne bi ponavljao sve šta sam prošao kroz zdravstveno stanje, iz prostog razloga što sam već to medijski, ne samo što sam već to medijski rekao, nego kad sam rekao medijski, onda sam, ja imam sredena na vreme običaj da izađem malo na društvene mreže, malo na ove portale, sajtove i da vidim komentare. Ključni razlog da vidim da li se mentalno stanje naše popravlja i stalno se razočara. Kroz komentare, neko mi poželeo smrt za 7 dana, neko za ovoliko, ali video sam i komentare koji su to tumačili kao, e, ovaj kuka, to je njegova slabost. Ne, nije slabost. Nikad neću biti slabost. Kada odem sa ovog sveta, otkud znam kud se ide i kako se ide i promenim agregatno stanje, ne znam kakav ću biti. Ali dok god mrdam i živ sam, nikad neću biti slabost. I uvek ću se boriti za istinu.
Nisam doneo još odluku, pritiskam ja doktore, doktori pritiskaju mene, ali znate šta, možemo mi da pritiskamo jedni druge, ono što je najvažnije, mislim, svakom čoveku, mogu da vas leče, ne znam, i vračevi i doktori, kako se vi osjećate? Ja se još uvek ne osjećam onako kako mislim da bi trebalo da se osjećam. Nažalost, pored svega što sam prošao, i nadam se da će se to stanje popraviti. A da uđem u posao i da kenkavim i da nemam energije, znam da tako zvezda ne može da se vodi. A znam da je pred nama, kako i sami rekli ste, vrlo interesantna sezona, da ne koristim ono na našim prostorima svaki dan istorijski, jel? Tako da, evo, to je stanje. Obećavam, prvi imate informaciju. Hvala vam, gospodine Čović, na odvojenom vremenu. Ja vam samo mogu poželjeti prvo puno zdravlja, a kasnije nove izazove, kao i do sada. Hvala vam puno. Hvala vam.